свіго Твайлайт! Час свіго Твайлайт! Час свіго Твайлайт! Свіові поні стану толіку жарко жаледу познаю Твайлайт! Волимо нас, Крусейдерсі, сладко гобележ'я! Хайде, хайде! Захтевані до вас принцеса примі на такав начин нече прочі. Могу ли да вам предложим да све организуемо ми, членови клуба Сладко обележје, ваши најдражи другари? Сви станите у ред, без гурања, без гурања! Каква збрка! Одлично! Зар не видите? Ми смо истински и стварно најстварније, тренутно најпопуларнији понији у школи! Сви они мисле да смо ми дивне, јер ми можемо да им помогнемо да упознају најпознатију личност понивила, принцесу Твајлајт. Пре само пар секунди смо рекле да је доводђење два понија код Твајлајт била велика грешка, а сада би требало да јој доведемо цео разред? Опусти се, средићу све. Не свиђа ми се ово, Свити Бел. Рекла си да их не позивамо код Твајлајт и нисам то урадила. У чему је проблем? Ово ми делује као неки трик. Kakav trik? Samo smo je pozvale na ručak da joj se zahvalimo na svemu što je uradila za nas. To je najmanje što možemo da uradimo za princezu. Da li je neko pomenuo princezu? Kada sam rekla da možete da dođete i posmatrate princezu, očekivala sam samo dvoje ili troje. Ups! Evo je dolazi. Dobro, ali nemojte da vas vidi. Kako ti kažeš, Sweetie Belle? Da. Kako ja kažem. Nisam ni znala koliko sam gladna. Drago mi je što ste me pozvali da vam se pridružim. Počastvovana sam. Jesi? Kada ste pitali da vam pomognem da usavršite svoje veštine, pomislila sam. Rad sa mladim učenicama, posvećenim učenju radi radosti i samog učenja, šta ima bolje? Podsećite me na mene u vašim godinama. Da, pa i mi osjećamo isto. Zato smo te i pozvale ovde. Zbog naše ljubavi prema učenju. Twilight! Nisam te videla ovde, pa večno stipo. Znam, bila sam toliko zauzeta i zaboravila sam koliko je ovde sve ukusno. Nego šta? Hej, šta se to dešava tamo? Nema veze, otišli su. Vratili su se. Nema veze, otišli su. La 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 la. Prestani s njim! Šta se to dešava napolju? Šta ti je značilo ovo? I ovo? Nisam mogla da se suzdržim. Kada se ne smijem na slici izgledam tužno. Izgledat ćemo tužno nego šta? A, mogu li da vam pomognem? Prvo mene! Hej, izađi iz kadra! Ovo je loše. Twilight će da se naljuti na nas. Rekla sam vam da je ovo loša ideja. Ozbiljno, svi hoćete moj autogram? Dobro, potpisat ću još par. Ali onda moram da se vratim mojim malim prijateljicama. A, tu ste. Wow, kad pomislim da sam toliko puta bio u Heiburgeru, a nisam znao da je to omiljeno mesto jedne princeze. Ovo nije moje omiljeno mesto. Samo im pravim društvo. Misliš, princeza Twilight odlučuje kuda će da ide na osnovu njihove odluke? Šta? Hvala vam, drugari. Bilo je zabavno. Vidimo se. Otvaram novu desku sa limonadom. Dolazite na otvaranje? Pićete besplatnu limonadu nedelju dana. Opustite se. Tačno znam kako ću ovo da rešim.